Ja sam Marijan Lukić, pre 6 godina sam primetio da imam problema da čujem jasno sagovornike. Dugo sam radio u muzici, kod ozvučenja sam se često nalazio kod zvučnika i pretpostavljam da je tada došlo do nekog oštećenja sluha i rešio sam da dođem u Neurot na besplatan pregled sluha. U poslu koji se bavim često sam u kontaktu sa mnogo ljudi, u gužvi sam i imam problema da jasno čujem ljude i često se desi da ne čujem najbolje možda neku poručbinu, da pogrešim. Oštećenje sluha više nije vezano samo za starije ljude, već često se dešava i kod mlađih ljudi, a sada su slušni aparati toliko minijaturni, mali da se uopšte ni ne vide, tako da mi nije nikakva sramota. Ljudi trebaju da prekontrolišu sluh i da provere stanje sluha. Dugo mi je trebalo da se odlučim da dođem na pregled, kad sam shvatio da u stvari to uopšte nije nikakva sramota i da mladi ljudi nose slušne aparate, odlučio sam se ja da dođem, jednostavno da poboljšam svoj kvalitet života. Kada sam bio u Neurotu, vidio sam koliko su te slušalice u stvari minijaturne i nevidljive i uopšte se ne primećuju u svakodnevnom životu. Neurot je austrijska kompanija koja ima dugu tradiciju i zato sam se odlučio za njih. Nadam se da će mi Neurotovi aparati omogućiti da nastavim s onakvim životom kako sam imao pre oštećenja sluha.